Okay. Pozdrav svima, evo danas igramo Subway Surfers, znači ovo nije igrica koju sam ja hteo da snimim, ali dečko koji se potpisuje na YouTube-u pod Pro Shadow 77 mi je dao preporuku, tačnije, preporučio mi ovu igricu, naravno ovu igricu sam već igrao na telefonu, ali jednostavno ne volim igrice koje su tipa igrice koje nemaju kraj, znači volim igrice koje imaju tipa da se pređe, low, medium, high, nebitno, samo da ima kraj, znači ne ono da jurim za skorom, da vidim da li sam bolje od Burazera, mislim to meni nema poentu, ali nebitno, znači stvarno nisam imao drugo šta da snimim i snimio sam ovo, tačnije snimam ovo. Hvala vam puno, znači igramo ovu igricu, igrica je 30 MB, totalno je laka za upravljanje, igra se mišem, šta drugo da vam kažem. Da, bio sam sprečen, nisam mogao nikako da snimim par nekih igrica koje sam hteo da snimim sa Nintendo Wii-a, znači preko emulatora sam igrao, ali konstantno mi secka screen recorder. 3 sam probao, svaki od njih secka, ne znam zašto, potrudit ću se nekako da ispravim to, pa da vam snimim Super Mario novog, da vam snimim Donkey Konga novog, najbitno šta već ima novo, znači kompletno sve da vam snimim, da vidite da i to postoji, da možete se igrati na PC-u za džabe, i to je to. Ajmo ljudi da krenemo mi da igramo ovu igricu. Da, mogu da kažem samo nešto da čim sam instalirao ovu igricu, drugar me je pitao da li može da odigra jednu partiju i odigrao je 20 partija. Zato što je nevjerojatno zarazna. Kao što sam rekao, ima oko 30 MB, mislim da je besplatna, par sam ja našao na Google kao besplatnu. Skinite, što da ne, znači, igrate samo mišem, levo, desno, dole, gore, ništa nije teško. Jedino što me strašno nervira, zašto mi je ovaj lik ovako blizu stalno, jebote. Imam osjećaj kao da slabo, kao da sam spor, jebote, pogledaj. Ne znam da li je to on ili ja, jebote. Najbitno, znači, ajmo još jednu da odigramo. Da, jedan lik me je pitao zašto ne snimam igrice od početka do kraja. Pa evo, ako gledaš prijatelju da ti odgovorim, što postoje brdo njih koji rade to, a meni to nije iskreno, nije interesantno. Znači ja odem da vidim neku igricu, gameplay trailer, da li se to meni sviđa. Sad ja nisam u nekoj igraonici pa da gledam kako neko drugi igra, ako mi se svidi skinuću igru ću ja, znači zašto bi ja gledao sad neko kako igra, znači naravno ne osuđujem nikog ko to radi, ali moja politika je da vam prikažem igricu, pa ako se vama svidi, vi je skinite, igrajte ili kupite ako volite više kupljene igrice. Ja kao što sam rekao ne preferiram da kupujem igrice koje nemaju multiplayer, samo kupujem igrice koje su multiplayer i koje su dobre. Opet, isto sam pognuo.
Još jedno ne mogu više, mislim mogu, ova igrica je zarazna, ali ne znam koliko sam dugo snimao. Pa mi snimak od 10 minuta bude 500 MB, onda se ubijem da ga ripujem. Tačnije ne da ga ripujem, nego da ga uploadujem. Jer svaki snimak stavljam da bude 720p ili ti HD. Ne, definitivno nije kao na telefonu, jer ovaj lik me nevjerovatno smara što je iza mene odmah. Jer on ne bi trebao da bude skroz daleko s ovim kućetom. Dobio sam magnete gde nema nijednog magneta, novčića. Da, vidio sam neki dečko je, neki lik je odradio klip gde je koristio Cheat Engine, program koji sam ja koristio pre možda 5 godina, i ubacio da ima ove novčiće. Mislim, ne vidim svrhu zašto bi to radio. Igram igricu zbog sebe, a ne da lažem sebe. I ne trebaju mi bonusi, ovo ono. Naravno, ne pucanjujem lika, lik je uradio klip za nekog drugog, naravno nije uradio to za sebe. Šta sad? Koji bug jebote? Evo ga još jedan. Ja ne verujem jebote, znaš sam bug igrice. Znači, po prvi put snimam igricu jebote i nađem bug jebote. Ne važi se, 2 puta sam poginuo. Sad je bila fora i da sam sad ostao živ. Ništa ljudi, to je to. Da, napravio sam Facebook. Znači ne fan page, naravno ja nemam fanove. Ali čisto napravio sam Facebook, dodajte me, šta god želite da me pitate, tamo sam. Ne mogu na Skype, pišete mi kao odgovori što me ne prihvatiš, ovo ono. Znači da imam 2 Skype, imam Skype koji stvarno koristim svaki dan i ovaj Skype koji je za igrice. I taj koji je za igrice, retko kad palim jednom na dan, ako vidim i to je to. Ovdje ću biti na telefonu 24 sata, bukvalno, pitajte šta hoćete, dodajte me, u deskripciji dole vam stoji ime Skype-a, ime Facebooka, tačnije link. Prihvatite me, ako želite, to i pošaljite mi ono za prijateljstvo, kako se već zove, prihvatit ću sve i to je to. Ljudi, pozdrav za tebe, brate moj, Pro Shadow 77, i ako imaš još neku igricu, slobodno pošalji, pošto stvarno sam u škripcu sa igricama, jer želim da vam predstavim igricu svaki dan po jednu igricu, a ne da vam pravim naslove tipa 1, 2, 3, 4, 5, part 10, part 20, nebitno. Hvala puno, pa se gledamo mi sutra sa novom igricom. Pozdrav ljudi!